počelo je asfaltiranje ne tako velike, ali svakako značajne ulice ovde u centru Smedereva, Srbina ulica. Sa nama Miljan, predsednik mesne zajednice Hladna voda. Miljane, kaži mi kako je trajao ceo taj proces od priprema, dakle da počnu ovi radovi pa sve do ove konačne realizacije. Ovako, mesna zajednica Hladna voda zajedno sa Direkcijom za izgradnju urbanizma i građevinsko zemljište uz pomoć PZP-a, preduzeća za puteve Požarevac, je uspela da realizuje 20-godišnji projekat realizacije Srbine ulice, asfaltiranja. Znači, 20 godina smo čekali da ovde prođe svež kvalitetan asfalt i to se realizovalo. Ja sam prosto ponosan što se za vreme mog mandata realizovalo ovaj projekat. Kakve su informacije od nadležnih organa, dakle direkcija PZP kao izvođač, koliko je novca uloženo u ovu, da kažemo, rekonstrukciju ulice? Što se tiče novčanih sredstava, taj podatak mi nije poznat, ali mi je poznat vremenski period za koji se radio ovaj projekat. Otprilike oko mesec dana su krenule pripremni radovi na popunjavanju rupa, nasipanju rizle, tuconog asfalta. Vodovod je odradio svoj deo i sada naravno ide finalni sloj asfalta, što PZP dobro radi. Ono što je svakako bitno u ovom momentu jeste, iako je evo danas 19. novembar, vreme ide na ruku, dakle, izvođačima radova, kakve su neke prognoze do kada će ulica biti gotova? Pa trebalo bi da bude danas završena, eventualno sutra, ovaj finalni sloj, a trotori će da se rade u nekom narednom periodu, naravno ako vreme dozvoli, a bit će lepo vreme. Prognostičari su najavili da će biti ovako vreme, tako da bit će dobro vreme za ovo sve da se realizuje. Kad si pomenuo trotoare, reci mi kakav je neki okvirni plan na koji uopšte postoji upravo to, dakle ta staza za pešake. Kako će ona izgledati, koliko će biti široka, da li će biti dovoljno mesta? Pa bit će dovoljno mesta, otprilike nekih metara i po do dva, zavisi od variranja ulice, jer komši neko se povukao, neko je izašao na put. Ova ulica je bila dosta problematična u prethodnom periodu radi asfaltiranja. Izborili smo se to da prođe asfalt i dali smo predloge za dva ležeća policajca, jer dosta male dece ide ovde u školu, ide gore na vrtić na Karđorđevom brdu. I prosto radi bezbednosti dece smo apelovali da se stave ležeći policajci i eventualno trotori koji su radi bezbednosti dosta pomažu. Iskoristit ću priliku da te pitam, dok smo ovde u Srbinoj ulici kao predsednika mesne zajednice, neki slični planovi u nekom narednom periodu, kažem opet kraj građevinske sezone, tako da je ovako nešto teško raditi naravno u ovim vremenskim prilikama. To sve možemo očekujemo od proleća, ali neki prioriteti mesne zajednice Hladna voda u narednom periodu? Pa prioriteti, ja sam isto, kad sam pričao o Srbinoj ulici da se realizuje, stalno sam i Reducku zajedno u paketu apelovao. Znači, Vioci Ivankovića, Šantićeva, Ljubička, i one su isto problematične. One su, da kažemo, sada na redu da se rade. Česma naša, koja je simbol mesne zajednice, prosto ne postoji tamo gde je vekovima bila, odnosno decenijama bila. Ona se nalazi na teritoriji mesne zajednice Carina i mi smo apelovali da se ona vrati na našu teritoriju. Eventualno izgrađom simbola ispred mesne zajednice, znači u obliku male česme, taj projekat vredi oko 2 miliona dinara. Isto direkcija radila projekat i čekamo taj projekat, eto. Ako je ideja da se od samodoprinosa to uradi, znači svaki građanin da neku novčano sredstvo, da nešto opština pomogne, i da imamo tu česmu, odnosno naš simbol, da prosto ono što je deo nas, da bude sa nama.